Veliki pozdrav gledalacima Moje arene, dobrodošli u još jednu epizodu u kojoj sa nama srpski pozorišni, televizijski, filmski glumac i reditelj, redovan profesor na Fakultetu savremenih umetnosti, predsednik Udruženja dramskih umetnika i nekoga svi volite da gledate kako u pozorištu, tako i na bioskopskom placu. On je neko ko mnogo voli sport, svojevremeno se i bavio, a i sada kada stigne, ode u teretanu. Hajde da čujemo njegovu priču sa nama, Nebojša Dugalić. Nebojša, veliko nam je zadovoljstvo što ste gost Moje arene i još veće mi je zadovoljstvo što ste nas ugostili ovde u Narodnom pozorištu, gde ste, što volim da napomenem, prvak drame, a gde ste imali brojne uloge i dobili značajne i vredne nagrade. Pa deo, Narodno pozorište, moja kuća od početka, još od tamo neke 94. Zapravo od 93. sam odigrao prvu predstavu i eto, pre 30 godina. I onda sam od 94. već postao član, tako da do danas sam ovde. I eto, nekako ovde se osjećam najprirodnije kad nekog treba da ugostim ovako, nekako ovde u svojoj kući se osjećam najtačnije i pogotovo sa ovom tradicijom još od, eto, preko 150 godina postojanja. Tako da je lepo, lepo biti ovde. Pozorište je inače vaša druga kuća, neki prvi koraci su bili u amaterskom pozorištu Kraljevu, pričat ćemo naravno o glumi i o vašoj karijeri, ali kada sam već spomenula Kraljevo, da vas malo vratim u taj najbezbrižniji period vašeg života, kako je pamtite vaše detinjstvo, odrastanje? Pa, detinjstvo je bilo onako prilično bogato i burno, pošto nekako imali smo, nije bilo svih ovih društvenih mreža i svih ovih tehnoloških izuma koji su se dogodili u poslednjih 30 godina, tako da smo mi nekako više bili upućeni na to da trčimo napolje, da igramo fudbal, da se igramo, da igramo basket i tako. Onda bežali smo tako na terene gde je bilo mesta da uživamo u tim sportovima, trčali u prirodu i tako. Nekako smo bili prinuđeni da tu nalazimo neki prostor i druženja i uopšte tog nekog neposrednog odnosa prema životu. Tako da je meni bilo u tom periodu, sećam se uvek posle škole, ono kad pola jedan završi se škola, mi odmah trčimo, zvali smo pod obalu. Trčimo pod obalu, jer dole Kraljevo je tako na obali Ibra, ali je ta obala visoka i dole su bili ti tereni i to i futbalski, taj veliki, za mali futbal i basket tereni, nekoliko basket terena. Tako da nam je to bio savršen prostor nekako za to. I bilo je dosta živopisno, dosta onako, kad od tog ranog nekog perioda čovek počne da doživlja svoje telo kroz tu igru, to u bitnom odredi kasnije njegov život i ja to dan danas vidim, sećam se tako nekih svojih tih klinačkih i pokreta i finti i tih svih ono manevara u tim sportovima, tako da to negde telo zapamti i to posle, time se posle čovjek celog života negde i nesvesno služi. Da li vam je bliže bila fudbalska ili košarkaška lopta? Pa možda pre basket, možda pre košarka, mislim, igrao sam ja fudbal i bavio sam se mnogim sportovima. E, i to me zanima kojim. Ono, i trčao sam i onda sam nešto trenirao i karate i trenirao sam i basket i fudbal i svašta sam nešto volao da probam. Ali nekako mi basket mi bio nekako, šta znam, možda zbog toga što za basket je bilo da se nađemo, dovoljno bilo da se nađemo nas dvojice i kao igramo jedan na jedan. A za fudbal ipak treba da bi bilo zanimljivo, treba malo skupiti tim i tako, to je bilo malo komplikovanije. Ali u principu zanimalo me to, prosto taj svaki sport ima svoju neku motoriku, svoju dinamiku, svoje prilagođenje i različiti su angažmani tela u svakom pojedinačnom sportu. I onda mi je to bilo, valjda, taj neki poriv da istražujem te potencijale pokreta tela i to puštanje tela u igru. Meni je to bilo značajno kasnije za profesiju kojom se bavim. Inače, mislim da je dobro da zbog neke fizičke aktivnosti da se u tom, pogotovo u tom ranom periodu, deca bave što više nekim sportskim aktivnostima. Koliko je vama značilo, taj period treniranja karate? Pa meni je jako mnogo značilo, zato što karate je možda bio
prvi neki sport koji sam zapravo upisao da treniram. Baš sam se učlanio u klub. U Kraljevu je tad postao taj neki karate klub. Ja sam možda imao, bio sam možda četvrti, peti razred i tako. Ali sećam se jako dobro svih tih treninga. To nije trajalo nešto dugo. Nešto se to posle raspalo pa nisam imao gde ni da treniram. Ali sećam se tih prvih iskustava. Ono što mi je bilo lepo jeste ta neka vrsta koreografskog momenta u svemu. To kada se izađe pa se napravi taj pokret poštovanja protivnika pa nekako ta disciplina i izlaska na podijom i posle toga. I sećam se da je to bilo, pošto sam bio jako nezgrapan kao mali, bio sam debeljuce i tako sav nekako neartikulisanih pokreta, ali se sećam da mi je karate donio taj prvi osjećaj te preciznosti tela, to, taj pokret rukom koji, pa to, taj osjećaj rame, kuk, to, da se dobije taj trenutak tog izbačaja, da u stvari energija nije nešto što je grčevita stvar, nego treba bude lagana, ali usmerena. E, a kako smo fudbalska i košarkaška nacija, odakle želite da počnemo? Hoćemo da od igre pod obručima. Koliko je trajala ta epoha vašeg treniranja? Pa dobro, to je nešto i u školi. To smo nekako imali smo taj, u školi smo imali naravno tu sportsku halu gde su bili koševi pa smo mogli tu da igramo. Pa smo imali na nekoliko mesta i to je bilo onako vrlo gledali bismo, naravno, utakmice, pa onda kao, aha, tako, kupili neke finte, pokušavali da to izvedemo sami, uvežbavali sve te pokrete. Na kojoj ste poziciji bili? Pa, ja sam igrao, obično smo igrali taj neki basket, ono, taj mini basket na jedan koš, pa po dvoje, troje. Tako da su tu bile pozicije, su se tu razmenjivale razno, ali zavisi kako kad, Bilo je, kažem, jako bilo zanimljivo i dragoceno, pošto sad basket angažuje drugu vrstu i drugačije su grupe mišića, drugačije pokreti tela, to građenje prostora, to ulaženje, promene pravaca, raspoređivanje neko strateško po terenu. To mi onako bilo zanimljivo jer je trebalo razmišljati to kako se igra glavom. A i tu ste timski igrač. Niste sami. Pa da, tu je bilo jako, jako važno imati osjećaj, taj tajming u stvari tog dodavanja, tog primanja, te promene pravaca, te finte koje u stvari treba da prelome pokret neke protivničke energije da bi se otišlo na neku drugu stranu. To traženje prostora, ta procena trenutka, impulsa tela koji treba da pretrči igrača, uleti i šutira na koš, pod košem, kako god. Spominjali smo baš pred emisiju kako ste imali tu sreću da ispratite 78. i svetsko prvenstvo u Manili i da budete deo naroda koji je najbolji bio na svetu. Ko je tada bio aktivan? Pa, da, ja se sećam i to je onako nekako uvek kad vidim da sad povremeno puštaju tu 78. i Slavnića i Kićanovića kako igraju odbojku pred kraj utakmice. Tada, naravno, potpuno su bile drugačije strategije košarkaške. Nije, to je prosto bilo jedan, onako već se bliži kraj utakmice i sad svi čekamo da i odjedan put oni počinju da igraju odbojku. To je bilo toliko spektakularno. Mislim, tako neka spektakularna, neočekivana sloboda u igri. A kako da kažem, istovremeno i neka vrsta superiornosti u odnosu na protivnike i ta neka lakoća i to, tako ono je nekako je to bilo tako spontano. Ja sam tada imao 8 godina, ali jako živo pamtim taj trenutak kad sam to video i nekako kao da sam video neko čudo. A onda posle, naravno, kad su bili te sportski pregledi raznorazni i tako, pa vidim, oni puštaju u delo uvodne špice, uvek je bio taj moment kao oni igraju, pa se sećam Dali Pagića, pa se sećam te ekipe tada. Stvarno bili nešto potpuno nadrealno. I uopšte naš basket je tada stvarno bio onako izuzetan. Osvajali smo razne značajne rezultate i to je, boga mi, pa trajalo. Ja se sećam posle u kasnim nekim godinama mnogo iza toga i tog. Kad sam gledao to finale 2000, beše prva koja, prva, druga, prva. Kad smo postali svjetski prvaci, tad sam bio u Atini, nešto smo gostovali i uveče gledam i
ne verujemo lako da, da smo ponovo nekako na, na vrhu. Koje još utakmice pamtite? Znam da niste opredeljeni ni za Zvezdu, ni za Partizu, nego prosto volite dobru košarku, dobar futbol, dobar sport. Šta vam je još onako ostalo onako urezano u pamćenju? Sećam se Zvezde, naravno, još iz detinjstva, pre nego što su postali prvaci sveta, klubski, ali se sećam tih njihovih učešća u Kupu UEFA, u Kupu šampiona i tako, kad su igrali sa velikim timovima, pa iz vremena Duleta Savića i, i te ekipe. I sećam se kako je to bila nekako, ceo grad je tada nekako, nisi mogao da nađeš čovjeka na ulici u tom trenutku kad Zvezda igra, pa čekamo kad će prođe dve nedelje jer igraju revanš. Sećam jedan čuveni Schneider u Kraljevu koji je bio tako zakleti zvezdaš. On je organizovao, platio nekoliko autobusa za navijače koji su išli u Beograd da gledaju utakmicu jer kao to, on časti da se gleda kako Zvezda pobeđuje. Koliko su to neka lepša vremena, čini se. Tako da, pa da, nekako bilo je, bilo je tog nečeg, romantičnog. Kako ga, nečeg romantičnog u tome i nekako osjećalo se veliko prisustvo srca u svim tim igrama. Nekako to, ta neka borba, neka srčana borba za nešto uzvišeno, viteško, lepo, plemenito, zajedničko i tako dalje. I to je stvarno bilo, onako videlo se kako su svi oni izgarali zaista i nekako nije bilo te neke kalkulativnosti koja je došla kasnije kada je ta neka tržišna logika prevagnula nad suštinom igre. Jel se sećate Barija? Spomenuli ste? Da, to je kako bilo, je to da, izgledalo? Znam da su fakultetu. Svi zvezdaši i dalje se ježe kada pomenu. Da, to je bilo, ja sam bio tad već na fakultetu, treća godina fakulteta i sećam se, u Studenjaku sam bio i baš ono, svi su izašli, dakle nema tada, ko se nije pojavio ovde na trgu. To je bilo, ja mislim, na stotine hiljada ljudi, ne znam ni sam koliko. Svi su se tu sjatili da proslave. Ali to je stvarno bilo tada spektakularno. Mislim, to je onako, to je bila takva neka radost igre, takva neka laka, zaigrana superiornost. To kako, to nisu bili samo pobede, to su bile onako maestralne pobede u nekoj veštini, sveća se Pančeva, mislim. To je tako bilo neverovatno, ono, kako je on ulazio, kako je on... Kako se on radovao golu, mislim, to kao da uopšte nije bitna ni pobeda, nego kako smo ovo izveli fenomenalno. Što se tiče ovako nekih drugih stvari, Noleta volim da ispratim kad god mogu da stignem, jer isto to što on radi, to je zaista nešto, mislim, spektakularno. Čak i nezavisno od takvih rezultata koji su zaista, mislim, najveći u istoriji tenisa, to je nešto što neka vrsta potvrde da je moguće da čovjek bude tako vrhunski u bilo čemu što, čime se bavi, a pogotovo tako u sportu, mislim, koji je svetskih razmera i velika je, onako, veliko interesovanje za taj sport da tamo iz neke male Srbije neko bude najbolji svih vremena. Evo sad je apsolutni rekorder, 378. nedelja na vrhu. Sad je apsolutni rekorder, mislim, i to je zaista onako impresivno, ali na sve to, kažem, jedno su rezultati, može neko naprosto biti darovit, posvećen, vredan, radan i tako dalje, to je jedan aspekt, ali da se na sve to spoji i takva nekakva i skromnost i čovečnost i nekako ono najdublje ljudsko i jednostavno, to je zaista najpotresnije od svega. Mislim, nekako kako je on uspeo da u takvom svetu i pod svim tim pritiscima ostane i dalje svoj, skroman i tapčan i ume da nekako primiri sve te neprijatne situacije, da nekako ispravno se odnosi prema njima. To je nešto što, čini mi se, bi sport mogao, čega bi sport mogao da bude neki prostor promocije. Dakle, igramo se, pobeđujemo, gubimo, svejedno, trudimo se, budemo najbolji, borimo se, nadmećemo se i tako dalje, ali
u svemu tome zapravo je ključno projaviti to nešto iznad toga. On je veliki kao sportista, veliki kao čovek, a zanima me da li ste kroz karijeru možda imali priliku da upoznate neke sportiste i da li je neko na vas ostavio utisak? Noleta sam skoro upoznao, tako bio je kad smo radili taj brod plovi za Beograd kao humanitarni koncert za decu rudara, onda on bio jedan od gostiju na koncertu i posle smo se upoznali i on je i veliki donator bio cele te akcije, pomogao je zaista dosta svojim prilogom. Ali, kažem, ono što je mene posle toga u tom nekom susretu kratkom fasciniralo jeste što je on nekako, kako da kažem, on je došao, popeo se sa nama na binu, a onda se prema svima odnosio tako nekako stidljivo, skrušeno i skromno, zahvaljujući se nama što smo to napravili. Mislim, a zapravo on je taj koji, zahvaljujući kome je ta akcija i tako lepo uspela, on je nekako bio tako je bio diskretan u tome i nekako zahvalan što je deo tako jedne priče. Ono što kod tih ljudi koji su se bavili vrhunskim sportom uvek im osjeća se neka vrsta, vidi se da su to ljudi koji su posvećenici, vidi se da su to ljudi koji su, koji nose sa sobom nekako to iskustvo borbe. I to zaista bitno određuje čoveka. Oni su uvek nekako, mislim, jednostavniji, normalniji, neposredniji, življi u kontaktu, u odnosu i zato mislim da zaista bavljanje sportom na određeni način, u određenoj meri i rekreativno, vrhunski opet je to ozbiljnije, to zahteva životno opredeljenje, ali svakako mislim da je to nešto što u mnogome formira čoveka ili ga lišava nekih viškova nepotrebnih, energetskih, mentalnih, kako god, ali mislim da je dobro i korisno. E, zato ste se vi bavili sportom i od detinjstva, a i kasnije. 30 kila ste smršali pred žigosanu reketu i pričali smo baš pred emisiju. Iznenadila sam se kako je vama prijelo da sat i po vremena budete u teretani, pa onda posle toga sat i po vremena na traci. Volite da se bavite sportom? Pa da, ja sam u stvari, šta mislim da je suština, obično se sport doživlja kao nešto što je sada neki napor. Treba otići negde, treba se zagrejati, treba tamo raditi sad neke teške pokrete, nema čovjek uvek raspoloženja za to. Međutim, ja sam još tako u mladosti shvatio da je suština bavljanja sportom zadovoljstvo i treba zapravo samo da čovjek pronađe u svom telu, da pronađe način da telo bude radosno dok čini neke pokrete. Dakle, da oni nisu sada neko mrcvarenje gde mi sad nešto mučimo sebe, jer onda to ne može, koliko god da čovjek je uporan, ali to ne može dugo da izdrži i da mu prija. Međutim, shvatio sam da kroz određenu vrstu aktivnosti tela, čovjek može da postepeno tako prokrvljuje svoje telo. I to prokrvljenje tela je u stvari taj neki aktivira u čoveku potpuno drugačiju bistrinu, koncentraciju, brzinu rešavanja stvari. Mnogo je čovjek precizniji, konkretniji, učinkovitiji u svim drugim stvarima. I meni je to bukvalno taj, recimo, tročasovni trening koji sam često znao da napravim i posle celodnevnog snimanja od 12 sati. Odakle vam tada energije? Pa, tada, u stvari, ja sam shvatio da mene to odmori od napora tog dana. Jer vrsta glumačkog napora je drugog tipa. I ona na drugi način zamara. A ovde, u stvari, čovek kroz tačan taj mišićni angažman i napor mišića, on nekako kao da vraća sebi snagu. Ja sam bukvalno, posle svakog od tih treninga, imao osjećaj da sad mogu još 12 sati bez ikakvih problema. Jer se valjda ponovo podigne se taj neki tonus mišića, krv nekako dođe u glavu, otvore se oči, odjednom onako
potpuno drugi pogled. Kao neka vrsta neke potrebe za nečim prijatnim, a ne kao moram da idem da odradim, sad ću ja tamo da pokidam i tako. I uz ženu glumicu vi ste prava umetničko-sportska familija. Pričala bih još dosta sa vama na temu sporta, ali nemamo toliko vremena, a ne bih voljela da propustimo i sva vaša dostignuća. Pa rekla sam na samom početku da ste bili na slatkim mukama, da li da budete muzičar, da li slikar, da li glumac, ali izgleda da su vas zavele, da je vas zavela ta čarolija koju nose daske, koja živo znači. Pa da, zato što tu nekako ima svega od toga što je mene zanimalo, jer pozorište nije samo glumac i scena, pozorište je i neki likovni učinak koji se sa scene emituje. Pozorište je i muzika, pozorište je i literatura, pozorište je i filozofija, pozorište je i igra. I celo telo, ceo čovek nekako učestvuje u tome i činilo mi se da bi to objedinilo nekako sva moja interesovanja, pa sam onda krenuo tim putem. Ja ću krenuti od pozorišta, zato što barem je meni draže od filma i serije, pa ime za sebe imate oko više od 100 predstava. Koje su vama? Pa joj, ja stvarno ne znam, evo, vi ste me čak iznenadili tom cifrom, ja nisam ni razmišljao da ih je bilo toliko, a zapravo sad kad razmislim... Jeste, pošto sam u pozorištu od 85. godine, znači za 38 godina nek je u proseku bilo po 3 godišnja, bilo je više, znači ima preko 100. Bilo je dosta onako značajnih i važnih uloga, od Maske Crnjanskog, preko Život je san, preko Dostojevskog idiota, preko Proklete Avlije, Zlatnog runa. Bilo je tu zaista, ja sad više ne mogu ni da... Evo sad, Magbeta. Mislim, mnogo toga se dešavalo, ali čak i neke koje nisu tako ostale zapažene od strane publike, meni su bile drage kao recimo Zver na mesecu, koja je bila u Beogradskom dramskom 2002. još rađena sa Đuzom Stojiljkovićem i Paulinom Manov. To je predstava koja mi je recimo jako bila draga i značajna. Svaka mi je nešto otvorila, nešto otključala, nešto sam novo iskusio na nivou glumačkog izraza, na nivou nekog pozorišnog iskustva. Sve probe su bile potpuno drugačije, jedinstvene, drugačiji taj put, to istraživanje, to otvaranje mogućnosti teksta, kako, s koje strane, kojim sredstvom. Ali eto, to je valjda ta neka čarolija, taj svet koji je dat na otkrivanje. Spomenula sam i u početku i spomenut ću opet. Prvak ste drame Narodnog pozorišta i gledala sam koliko ste nagrada dobili i stvar bi morala da nabrajam mnogo dugo. Koliko vam to znači kao glumcu? Eto, prosto neko priznanje koje sigurno je dodatni podsticaj. To ima značaja tako kada se glumac formira, opet nekako znači ta verifikacija i javna verifikacija u vidu nagrade, znači kao neka vrsta priznanja i već ste nekako mapirani na tom u tom prostoru tog glumačkog sveta i nekako osjećate da to ima neku težinu i značaj i kažem, u tom smislu jeste neka vrsta potvrde, međutim, s druge strane, kako vreme odmiče, glumac sve više shvata da ga nagrade ne štite ni od čega. On je i dalje sam na sceni sa svojim telom, svojim rukama, svojim bićem i mora ponovo da dokaže da to što radi jeste dobro, jer to što je bilo, bilo je, mislim, ali to ništa ne obećava, ne znači da će i ostale uloge biti dobre. A onda kako vreme još dalje odmiče, onda čovjek sve više shvata da je to sve više neka estetika ličnih podataka. Kao sad možemo popišemo nešto, pa tu sad ima mnogo nekih stavki. Kao dobro sam ja to radio. A u stvari opet nekako kad dobije neki novi tekst, novu ulogu, opet kreće od neke nule i kao da to nema nikakvog značaja. Kao šta ću sad s ovim, kako sad ovo igra.
šta da radim dalje I tako. A odnos prema filmu I seriji? Pa to je, na svu sreću, u poslednje vreme se dosta radilo, pa je moglo nekako da se pojavi dosta novih stvari, I raznovrsnih, I žanrovski, I dosta novih glumaca, novih nekih autora, reditelja, scenarista, direktora fotografije I tako. Mislim, prosto je ovaj period prethodni od neke 4-5 godina, možda I malo više, doneo zaista ozbiljan pomak u tom produkcijskom smislu. Tako da se tu dogodilo mnogo značajnih stvari. I onda, čim se otvori tako neki prostor koji donosi dobre plodove, samim tim postoji veće interesovanje I od strane publike, a I od strane onih koji su stvaraoci. I nekako su se ljudi izbrusili, iskusili kroz sve te projekte, naročito ovi koji su imali prilike I sreće da više rade. Zaista se tu stekne jedno jako, jako značajno iskustvo, to pred kamerom, to različiti žanrovi, različite uloge, različiti zahtevi. To bez toga nekako glumac, ako nema priliku da to ostvaruje, zaista nekako vene taj dar ako se ne umnožava I ako ne napreduje. I eto, drago mi je da je bilo vremena, da je bilo nekako, da smo zakačili tako neko vreme I da će to barem u nekoj pristojnoj meri opstati I u buduće. E, pošto se u svemu dobro snalazite, ja se nadam da se dobro snalazite u kladionici. To nikako. Nikako se tamo ne snalazi. Ali ću vam ja pomoći, jer prijatelj naše emisije Beto Le daruje humanitarni tiket u iznosu 10.000 dinara ustanovi koju vi zaberete, a ukoliko budemo precizni, a ja ću vam pomoći, onda se ovaj iznos uvećava. Kome želite da pomognete? Pa evo, ja bih taj tiket prosledio Tiršovoj. Ipak, deca su ono što možda najviše treba, ta neka, taj period života je jako važan I tu treba zaista biti od pomoći. Ja sam sigurna će mi značiti, evo ja vam uručujem tiket. Ja sam uživala sa vama I mogla sam još sat vremena ovako. Hvala. Za sam kraj, je li imate neki sportski životni moto da odjavimo emisiju? Šta ste me zatekli? Ali ne, ja inače, mislim, trudim se da se ne držim nekih motoa, zato što mislim da sve treba raditi sa rasudljivošću. Ima mnogo mota ili motoa, kako je već zvuči množina, kojih se treba setiti u svakoj pojedinoj situaciji. I treba se učiti da mnogo toga zapravo može biti od koristi kao odgovor na izazove pojedinih situacija. Tako da ja ne bih nikom poručio nikakav moto, nego bih svima preporučio da sakupe što više motoa u životu. Hvala vam, Nebojša, puno. Šta da vam kažem, ostanite uz moju arenu I pratite nas I narednog petka. Naš gost je ovako prognozirao. Naš gost u prethodnoj emisiji, Voja Nedeljković, nažalost nije bio uspešan u prognozi, ali naši partneri iz betting kompanije Betole osnovnu sumu od 10.000 dinara po njegovoj želji uplatit će školi za učenike oštećenog vida Veljko Ramadanović u Zemunu.